Ja sam došao ovdje 3 mjeseca svaki dan, ja sam plakala. Da li ste se ikad zapitali kako je ženama iz Albanije koje se udaju stotinama kilometara daleko od rodne kuće? Znaš kako mi dođe na tuđe kuću, niti znamo jezik, ni ništa. Ništa. Znam ja na Alban, sve. A otkud ja znam šta je čoša? Na Alban zgota. Ali kada je savladala jezik, za Vidu je počelo novo poglavlje, a ovo je prvo naučila. Mene se sviđa sad, na primjer, Srbija, ja sam navikao i da smijem i da psujem i sve to znam odlično. Šta znate da psujete na srpskom? Sve najgore. Oj, najgore priče. Pa šta? A onda je naučila i da kuva. Znam, na primjer, ovako pite, baklale od orasa, jabučare, sve to znam. Od kad je ona došla, ovo imanje je živnulo. Vida i Dragan zajednički obavljaju sve poslove. Da ja idem po pečurka sad, više ja volim pečurke i Srbiju ovako, ne plašim ja. I ako dođe mješka, neće mene da me jede, a neće, jede ove mršave, neće mene. I nema dileme da su upravo Albanke sačuvale mnoge srpske seoske škole od zatvaranja. Šta biste poručili momcima koji evo sada vas gledaju, da li da se upuste u taj vaš korak ili ne? Pa ja bih im savjetovao da se upuste obavezno. Imam i rođaka jednog tu blizu, ima 3 djece koji je isto otišao iste godine, te se tamo oženio. Na 3 djece idu, 2 idu u školu, 3 tek da pođe i super.